jedna lepa slika stiže nam iz naše lepe Grčke. Pa nekako se poistovetila sa grčkom i zastavom. Malo belo, malo plavo. Naša draga Katarina Kohilas. Katarina, dobar dan. Dobrodošli u Srbiju, bar evo i putem Vibera. Vidimo malo čak i more. Čini mi se da je... E, tako, može tako, vidi se. Malo nam je oblak pokvario trenutno situaciju, ali htjela sam ovako da vidite da se mi polako pripremamo za sezonu i da vas čekamo. Kanioti je spreman, pretpostavljam, za novu turističku sezonu, već sada. Da, u toku su pripreme. Zapravo sezona počinje narednog vikenda, kada je i trodnevni praznik povodom 1. maja, tako da bi to bio zvanični početak sezone za većinu ugostiteljskih i turističkih objekata u cijeloj Grčkoj. I u Grčkoj, kao i u celom svetu, prethodne dve godine znamo šta se izdešavalo, da je korona napravila tako neke komplikacije koje je vrlo teško, neko mislio da nećemo dostići, ali zahvaljujući grčkom turizmu, Grčka je već pristigla onaj nivo koji je imala i pre korone. Jeste, da, da. Kažu da će ova sezona biti još bolja, da će premašiti sezonu 2019. godine. Mi se nadamo o tome, radimo istim tempom kojim smo radili do sada, održavamo isti kvalitet, tako da zaista onako sa velikim nadama ulazimo i u ovu sezonu. Koliko celokupna svjetska situacija utječe na turizam u Grčkoj? Pa rekla bih da kao i u celom svetu, jedino što osjećamo svi to je ova ekonomska kriza i malo povećanje cena. Svi se trude da ostave isti kvalitet, ali cene rastu kako rastu i sirovine, energija i cene svih ostalih potreba koje imamo mi da bi pružili svakom turisti i svakom gostu nezaboravan boravak ovdje u Grčkoj. Koliko su veće cene kada uporedimo sa prošlom sezonom, prošlom letnjom sezonom? Pa zaista se svi trude da to bude minimalno. Onoliko koliko da pokrije troškove sirovina koje su skuplje u ovom trenutku. Tako da bi ja rekla da je možda nekih 10% poskupljenje maksimalno u skladu sa trenutnom situacijom. Zaista se svi trude da zadrže svoje goste i da zadrže kvalitet koji su imali do sada. Pored Srba, koji još narod najviše posećuje Grčku obalu? Pa mi se najviše radujemo, mislim ja ovako se najviše radujem našim gostima, ali pored toga gosti iz celog regiona, Bugarske, Severne Makedonije, su najčešći gosti u našem delu ovde na Halkidikiju na prvom prstu, dok cijela Grčka zaista očekuje gosti iz cijelog sveta, od Kine pa do Amerike, veliko je interesovanje. Da, velike ljubavi između srpskog i grčkog naroda, tako će ostati i u buduće, s obzirom da zaista volimo vašu obalu, vi volite nas. Ali recite mi evo sad za one koji žele da iskoriste taj first minute, kako se već zove u turizmu. Ili last minute. Ne, last minute je poslednji. Poslednji, da. Pa neko će i to, neko će sada već da krene na more. Zašto da ne? Recite mi otprilike apartman, noć u apartmanu, u ovom trenutku koliko je? Pa ja iskreno da vam kažem, mislim da su cene u ovom trenutku, znači pozivam zaista goste koji ne vole onaj pik sezone koji je zapravo i najskuplji i najveće su gužve, pozivam sve ljude da znači već sada od maja i početak juna i ceo jun u stvari rezervišu, cene su verujem iste poput prošlogodišnjih, jer zapravo taj moment pre sezone je onaj koji je vrlo značajan i za nas i mi si pokušavamo da zadržimo cene koje su slične prošlogodišnjim i da na taj način dođu oni gosti koji sebi možda ne mogu da priušte pik sezone. Tako da mislim da su cene vrlo slične, znači od 30 do 50 eura počinje noćenje, znači po apartmanu, ne po osobi. Tako da verujem da u ovom trenutku još uvijek možete da nađete super ponude. E sada, ono što sigurno sam zanima sve koja je cena girosa,
Našli ste pravu osobu za to. Ja sam inače vlasnik restorana Girosa u Hanjotiju. Cene Girosa su malo veće, kao što sam rekla i pre toga, znači one su skočile nekih možda 10%, tako da je cena Girosa ove godine 4 eura. To je jedna realna cena koju mi pokušavamo da uskladimo sa trenutnim sirovinama, sa cenama u Solunu. Znači, ovo nisu cene turističkog područja, zaista su cene kakve bi našli u bilo kom delu grada sada, van sezoni. E sada, i mi Srbi, a i Grci su poznati po tome da ujutru kada se probude, vole da popiju možda neku rakiju ili ako smo u Grčkoj ouzo, pa onda kako je situacija kada je ouzo u pitanju? Cene su iste. Verujem da se, znači, cena kafe, to je možda neka mala razlika, vrlo mala i uza. Znači, sve je možda za jednu onako koliko je čisto bilo potrebno da se podigne. Znači, kafa je oko 3 eura, uzo je isto tako oko 2,5 do 3 eura. Mislim na čašu, naravno. Tako da verujem da su to, da svi ugostiteljski objekti zaista pokušavaju da bar na onim stvarima koje nisu se povećale cene, da tu ostanu iste cene kako bi svima bilo po volji i ugostiteljima i našim gostima, naravno. Katarina, jedno pitanje je ovako, kada bi mi iz Happy televizije došli organizovano, da li bi imali neki veći popust, bar kod vas u Hanjotiju? Pa ja bi vas dočekala onako pravo srpski, domaćinski, ne sa popustom, nego bi vas vrlo rado dočekala. Ovdje ima mnogo naših ljudi, tako da ste pozvani kod nas. I u prsti u las, kad vam se javite. Ne sumnjam u to, na vaše gostoprimstvo zaista smo iz godine u godinu sve više bliski. Želimo vam puno uspeha ove godine, da imate dosta turista, dosta posetilaca i naravno da budete zadovoljni ove godine turističkom sezonu. Hvala vam i takođe vam želim uspešnu letnju sezonu u vašem poslu i nadam se da kad uhvatite one momente odmora da ćete biti naši gosti, a mi vas rado očekujemo i vas i sve vaše gledalce. Vrlo rado, Katarina, pozdravite porodicu i sve naše prijatelje u Grčkoj.